Malo su mi ostavili prostor moji prethodnici, uvaženi gosti iz Ministarstva zdravlja i predsednik Vasić, ali smatram svojom obavezom da moram da kažem ono što se dešavalo u protekloj godini. Dakle, bezrezervna pomoć od strane lokalne samouprave i u prošloj godini kao i prethodnih godina, možda u protekloj godini sa znatno većim ulaganjima nego ona koja su se dešavala ranijih godina. Reče predsednik da ga ispravim ukoliko je manja, ne više. Ja ću rado da ga ispravim i dodati još 1 milion, jer za potrebe opremanja porodilišta nije potrošeno 2 miliona dinara, nego još 1 milion dinara ću ja dodati od pirotskih javnih preduzeća koja su dodatnim tim novcem zaokružili celu onu priču u porodilištu, tako da jedino na osnovu toga smo mi mogli i da renoviramo prostore, a i da nabavimo tu novu savremenu opremu. I drago mi je što od državnog sekretara čujem da je naišao na ovakvu situaciju ovde u Pirotu. Meni to svakako i te kako godi i prijatno mi je kad čujem ovakve konstatacije da je ovo jedno od boljih ili najbolje porodilište u Srbiji. Da dodam onaj drugi deo, bez neke lažne skromnosti, spremni smo da pružimo usluge znatno većem broju porodilja i tu je ta naša sveukupna žalost što ta bela kuga ostavlja neki negativan trag i na ovu našu sredinu, ali malo pre smo čuli izjavu načelnika ginekologije i akušerstva koji je zvanično izjavio da bar u zadnjih par godina držimo neki prosečan nivo što se tiče broja porođaja. Nemamo taj negativni trend, odnosno pad porođaja. Ja se iskreno nadam da ćemo u narednom periodu i biti svedoci nekog blagog porasta porođaja u ovoj našoj ustanovi.